Dobro jutro, poštovani gledalci, dobrodošli na kanal Naše Balkan televizije. Ja sam Tamara Stojmirov i bit ću vaš domaćin sve do podneva. Evo na samom početku, vremenski podaci. Danas je osvanulo nešto svežije jutro nego prethodnih dana, pa će najviše dnevne temperature u sledećim gradovima biti ovakve. Subotica 15, Novi Sad 15, Beograd 14, Kragujevac 15, Loznica 14, Užice 12, Niš 13, Negotin 16, Sjenica 11, Vranje i Priština 12 stepeni. Dakle, čuli ste kako nas vreme očekuje tokom današnjeg dana, stoga naša topla preporuka je da se toplo obučete. Kao i uvijek listamo dnevnu štampu, evo na samom početku ja ću pokazati naslovnu stranu Kurira. Ona izgleda ovako, jedna sportska tema. Danas, malo za promenu. Ali svakako u pitanju skandal, selektor pao zbog neviđene gluposti, Kok je zatražio da igra za Srbiju, Muslin ga otkačio, Muslin za Kurir kaže, hteo je da bude na klupi protiv Gruzije, mislio sam da se šalio, o tome danas piše Kurir. Zatim drama u Crnoj Gori, zapaljen automobil iz Milove pratnje, čak troje povređeno. Zorana udarila na Anu, premijerka me ponizila, rekla je Zorana Mihajlović. Nešto kasnije ćemo pročitati o čemu se zapravo radi. I Kurir danas otkriva sve detalje Nikolićeve posete Rusiji. Toma i Putin sutra 3 sata oči u oči. Kao što znate, Kurir je juče o tome pisao. Dakle, Tomislav Nikolić će dobiti orden prijateljstva. Njemu će ovaj orden uručiti upravo Putin. Zatim, na strani 5 u Kuriru, kalkulacija, uskoro konačan odgovor, Vučić za 10 dana odlučuje o izborima. Vaga, kako kaže Kurir. Mišljenje lidera Srpske napredne stranke o vanrednim izborima razlikuje se od stava većine u stranci, poručio je Nikola Selaković. Eto, poštovani gledalci, o tome danas piše Kurir. Evo i priča sa naslovne strane o sukobu Zorane Mihajlović i Ane Brnabić. Brnabićka me je uvredila, rekla je Zorana Mihajlović. Ministarka građevinstva objasnila je da je njena grimasa nezadovoljstva zbog izlaganja premijerke bila zapravo reakcija na nepravdu. Premijerka se juče nije oglašavala. Mihajlovićeva kaže, ne samo ja, ljudi iz vlade i ministarstva izneli su lavovski deo posla. Pršti u vladi Srbije tokom ovih 100 dana, 100 sukoba, pa evo Kurir navodi da je prva Zorana Mihajlović stala na žulj našoj premijerki, zatim došlo je i do nekog sukoba između Zorana Đorđevića, koji je pokušao da ministarku Zoranu Mihajlović takođe nešto ponizi, zatim Zorana Mihajlović se suprotstavljala i sa Aleksandrom Vulinom, ali tako dalje i tako dalje. Sad ja bih to mogla da nabrajam verovatno do kraja emisije, ali pretpostavljam da vam to i ne bi bilo nešto zanimljivo. Svakako, kao što nije zanimljiva, već je tužna vest da Goša ide u stečaj, radnici su očajni. Propast nekadašnjeg giganta, o tome danas piše Kurir, 320 radnika će ostati na ulici. Duguju im otprilike po 4.000 evra, što je za današnje uslove, složit ćete se, i tekako mnogo. Zatim, opasnost se nadvila nad Srbijom, posle morbila, smrtonosni grip, dakle, Kurir upozorava na sve, sećate se priče koje traje danima o boginjama. Boginje su stigle i do Kraljeva preko Kosova i Metohije, ali ovoga puta epidemiolog Ivana Begović-Lazarević kaže da je vakcinacija veoma važna. O tome je Blic pisao juče. Dakle, ja bih još jednom ću vas podsjetiti kako danas izgleda naslovna strana Kurira. Takođe, to su i vesti iz sporta. Euroliga, puče zvezda u praznoj areni, naslov je u Kuriru, ali dobro, ne možemo uvek da pobeđujemo, iako je vrlo lako navići se na pobede. Nekada treba da pretrpimo i poraze i da to uradimo, tačnije da podnesemo vrlo stoički. Naslovna strana Blica, polovina dece u opasnosti, roditelji moraju da ih štite od zaraze. Ovako izgleda naslovna strana Blica, to je tema koju smo malo čas spomenuli, kojom se svakako bavi i Kurir. Za samo mesec dana u Srbiji su zapažena 34 slučaja obolelih od malih boginja, među kojima i tromesečna beba. Prijavljena je epidemija u Bujanovcu i Kraljevu, a jedina zaštita od daljeg širenja opasnog virusa je vakcinacija. Takođe, Blic danas na naslovnoj strani donosi priču da naprednjaci razmatraju kandidate za Beograd. Vučić bira između dve žene.
Da, vidjet ćemo šta će na kraju biti od svih ovih pisanija, šta će se na kraju zapravo obistiniti, ali nije ni to tako daleko, tako da svakako ćemo kao televizija pratiti sve što se bude dešavalo. Evo da najavim na samom početku naše emisije. Meni će se pridružiti gospodin Borko Stefanović, predsjednik Levice Srbije. Tako da ukoliko imate neko pitanje za njega, broj telefona na koji možete da nam se javite 011-265-0485. Dakle, 011-265-0485, dobro poznat broj telefona koji, pretpostavljam, znaju svi naši stalni gledalci, a za one koji nisu naši stalni gledalci, naše kolege iz režije će taj broj prikazati na vašim malim ekranima, pa ćete moći da nas dobijete. Zatim u Blicu forenzičar otkriva mučni udarci u glavu, dokaz o strašnim ubilačkim namerama. Jelena je ubijena za 2 minuta. Priča o smrti Jelene Krsmanović, priča koja je potresla čitav region i dalje se o tome razmatra. Juče je bilo tačno 19 meseci od kako je pevačica ubijena, ali još uvek ovaj slučaj nije dobio epilog. Nadamo se da će se to uskoro i dogoditi. Mnogo interesantnih, mnogo važnih tema, pre svega u Blicu. Blic se također bavi i kulturom, to nikako ne treba da zapostavimo. To su teme iz sveta ekonomije, ali i društva. I evo, Blic skreće pažnju na nešto što je postalo učestalo. Radi se o nesrećama na gradilištima širom prestonice. Brojke zabrinjavaju i opominju. Za 20 meseci poginulo je čak 11 radnika. Kazne za poslodavce koji nisu obezbedili zaštitnu opremu su od 400.000 do 1.000.000 dinara. Dakle, o tome danas piše Blic na strani 25. Naravno, Zvezda ispustila Arsenal, svi koji prate fudbala, čak i oni koji ne prate, pretpostavljam da su gledali ovako jedan važan meč. Svi smo bili uz crveno-bele, ja mislim nezavisno od toga da li smo u duši možda i crno-beli, ali svakako Zvezda Arsenal, rezultat 0-0. Tako je bilo juče. Partizan je, ako se ne varam, pobedio, je li tako, Nuši? 2-0 za Partizan. Eto, to su sportske vesti. A da pogledamo i naslovnu stranu dnevnog lista danas. Izdavači protiv pretvaranja sajma knjiga u hipermarket. O tome danas mnogi pišu, obzirom na to da je sajam knjiga, kako kažu mnogi izdavači, postao, tačnije počeo da liči na vašar. Jedna od naših najposećenijih kulturnih manifestacija, ovaj 62. protekli sajam knjiga po redu, je zaista bio u nekom malo drugačijem maniru nego što smo na to navikli, pa stoga je došlo i do nekih zamerki. Danas piše o tome. Zatim, koliko su duboke razmirice između premijerke i potpredsednice vlade, Vučiću su potrebne obe. Nešto opširnije o tome na strani 3 u dnevnom listu danas. Popust za penzionere finansirat će uglavnom grad. O tome nešto više na strani 11. Eto, poštovani gledalci, ukratko smo prelistali štampu. Kao što rekoh, meni će se pridružiti gospodin Borko Stefanović, a ono što vi treba da uradite, osim što treba da nas slušate i gledate, jeste da nas pozovete ukoliko imate neko pitanje. Ja uvek apelujem da budete kratki, jasni, koncizni i da pitanje postavite vrlo, vrlo direktno. Naravno, nada sve kulturni, je li tako? Gledamo kratak promo, a onda nastavljamo dalje. U emisiji Svoje na svome sa Nenadom Milenkovićem uglednije ličnosti naše kulture i javne scene dočekuje nas na mestu koje same odaberu, a gde se osjećaju kao svoje na svome i pričaju nam neke interesantne i sasvim drugačije priče. Gledajte emisiju Svoje na svome sa Nenadom Milenkovićem. Pravda je nedostižna. Istinit znači biti naivan. Sujeta je? Sujeta je bolest. Kao rak, kao droga. Oprostiti? I velika cena je. Plaća se skupo. Oprostiti znači? Znači biti hrišćan. Oprostiti treba uvek. Sebi zameram šta? Jer imate vremena 2-3 sata. Pa zameram mnogo. Kad god sam
nekoga, najviše mi je krivo bilo ako sam povredio nekoga. Znate, mislim, to je došlo kod mene do jedne faze, možda i nenormalnosti. Strašno sam pazio da i na suđenjima ne povredim ljudi, da je izjavim i saučeš. Nailozili su na ljude koji to nikad nisu razumeli. Razumeti znači? Pa opet biti hrišćanin. To je razumeti. Najvažnija stvar koju me majka naučila? Poštenje. Da ne lažem. Kod njoj se mogu da ispričaš šta hoćeš, ali laž nije treba. Voliš da se bavite advokaturom? Mislim da nije. Moja životna misija je? Pravda, znate. Pravda u smislu da ne da se zadovolji pravda, nego da se pravda primeti i na optuženu. Izlaz u pozorište, film, izlaz u modu i umetnost, izlaz u dobar život. Nova emisija Aleksandre Simić na televiziji Naša. Izlaz, premijerno subotom od 18 sati. Poštovani gledalci, nastavljamo dalje. Kao što rekoh, meni se pridružio gospodin Borko Stefanović, predsjednik Levice Srbije. Dobro jutro, gospodin Stefanović, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Kako ste ovog jutra? Dobro je. Malo je tmuran dan, doduše. Onako. Ali niste meteoropata? Nisam. Ne osjećam za sada te senzacije, osim što sve... Deluje mi da je nekako u ovom trenutku ta neustaljenost našeg vremena, to je meteorološka neustaljenost, najmanji problem koji imamo. Da, slažem se sa vama. Jeste li lako stigli do našeg studija, obzirom na to da mi se žale gosti da uvek kasne koliko god da krenu na vreme? Ja ne znam, ja mislim da ovde ispred naše televizije, onako, najlakše bi se dolazilo helikopterom, kad bi neko mogao da dođe helikopterom, zato što su ulice dosta zakrčene, velike su guže, ali to građani Beograda jako dobro znaju, nažalost. Nažalost. Evo, ja bih voljela da prokomentarišemo zajedno neke novinske naslove ovoga jutra, pa ono što je nekako prvo na dnevnom redu, eto, da tako kažemo, jeste da Vučić za desetak dana odlučuje o izborima. Još uvek vaga i mišljenje lidera Srpske napredne stranke o vanrednim izborima se razlikuje od stava većine u stranci, to je poručio Nikola Selaković. Kako se vama čini ovaj... Pa to je repriza onoga što smo videli 2014. i 2016. godine. Dakle, ista situacija, isti novinski naslovi. Maltene kao da su novine štampale stare brojeve od, ne znam, prošle godine ili pre dve godine. Zato što se vidi da u stvari o svemu odlučuje isključivo Vučić. A onda oni tu fingiraju kao mi smo za skore izbore, on se kao ne da. Setite se za predsjedničke izbore, ja sam kad je rekao ja se nikad neću kandidovati za predsjednika Republike, mene to ne zanima, vi gospodine Šešelj ćete se kandidovati, ja neću, ne pada mi na pamet. I znamo šta se posle desilo. Dakle, mislim da je tužno što je on čovek, mislim na Vučića, koji zaista retko da je rekao neku istinu u posljednjih pet godina koliko je na vlasti. Iz ovih pet godina koliko su naprednjaci na vlasti i otkad imamo ovaj režim, stvari u Srbiji su dosta otišle u lošem, negativnom pravcu. Značajno je povećano siromaštvo, povećan je masovan odlazak preko 30.000 građana iz Srbije, smanjene su plate i penzije, ima tu povećano je zaduživanje, suficit je narastao, ali po cenu građana. Dakle, oni su bukvalno otimali od siromašnih i davali bogatima, to je njihova politika. Kontra Robin Hood. Da, što kaže Vuk Jeremić, ja bih to nazvao za one starije koji sećaju onog stripa Alan Ford, to je Superhik politika, da budem precizan. Dakle, Superhik je bio neki junak koji otimao od siromašnih, a davao bogatima. To je bukvalno politika ove vlasti i sada da li će biti parlamentarnih izbora, mislim da će na kraju Vučić da to odluči na osnovu istraživanja javnog mnjenja, na osnovu toga da li ta lista na parlamentarnim izborima može da povuče Beogradsku listu i da im da vetar u leđa, zato što oni nemaju nijednog drugog kandidata sem Vučića. Dakle, on je taj čovek koji je simbol te stranke i tog režima i on će sigurno uraditi ono što je za njih najbolje, a ne što je najbolje za građane. Dakle,
Samo bih dodao da parlamentarni izbori u Srbiji sada, ne samo što troše narodne pare, ne samo što su nepotrebni, ne samo što dokazuju da ova vlast zakazuje izbore otprilike svaka tri meseca ili svaki godinu dana, ovo bi bili pet ili šest izbori za pet godina, nego u stvari njegova želja da on kontroliše parlament na način kako njemu odgovara. Dakle, mi sada imamo skupštinu u kojoj postoje neke stranke opozicije koje su dosta, mislim, mali broj poslanika opozicije koji mu zadaju velike probleme. Recimo, dosta je bilo Dveri, Demokratska stranka i tako dalje. On bi sada da napravi jedan novi parlament u kojem u stvari neće biti stranaka koje ga iritiraju, koje ga nerviraju, koje ga iz nekog razloga mu otežavaju život, iako imam zaista veliku većinu u Skupštini. Dakle, to je nezabeleženo da neko ko ima takvu većinu ide neprekidno na vanredne parlamentarne izbore, drži celu naciju u jednom mobilnom stanju, zaista bez ikakve potrebe, ali on hoće drugačiju Skupštinu. On hoće Skupštinu u kojoj se gospođa Maja Gojković neće sekirati, u kojoj će biti opuštenija, u kojoj će biti neka druga opozicija, kako on misli. Dakle, on je samo da kontroliše većinu, on hoće da kontroliše i opoziciju. I zato je, možda to je jedan od razloga zašto bi on eventualno hteo vanredne parlamentarne izbore, ali da će biti, vidjet ćemo, ostalom o tome samo on odlučuje, tako da tako će i biti na kraju. Da li postoji u Srbiji proizvedena opozicija? Da. Da. Da, postoji proizvedena opozicija. To je opozicija koja nekako uvek zaboravi da njega kritikuje i da u stvari o njemu i njegovoj politici i o politici režima i Srpske napredne stranke kaže nešto loše, ali govori vrlo loše o, recimo, drugim strankama opozicije ili govori, na primjer, loše o Zapadu, o Evropi, o Americi. Tako da imate lažnu desnicu koja je dosta prisutna i ona je u stvari sva formirana uz pomoć Aleksandra Vučića i njegovog novca. Na koga tačno mislite? Pa mislim pre svega na stranke ili pokrete koji su nastali iz Dveri nekada, znači stranke koje poput Parovića, Glišića i te ekipe, koji su ljudi koji imaju neki svoj stav, ali taj stav nikad nije kontra vlasti. On je uvek ili kontra, kako oni to nazivaju, proevropske opozicije ili je kontra Zapada. Znači nećete nikad čuti da oni kritikuju to što je Vučić, na primer, napravio koaliciju sa Haradinajem ili to što je Vučić naterao srpske sudije i tužioce da polože zakletvu pred Hašimom Tačijem u koje se zaklinju na ustavi, zakone Kosova i tako dalje, a što naši mediji nisu objavili. Onda je gospođa Brnabić rekla da to nije zakletva nego iskaz, to jest izjava, svečana izjava. Pa ne znam, meni to zvuči kao nije šija nego vrat, zaista. Tako da imate i sa druge strane tih stranaka koje baš nisu opozicija, ajde budem blag, recimo LDP ili Liga socijaldemokrata Vojvodine, znači stranke koje imaju neku svoju politiku, imaju neki svoj stav, ali pokušavaju da nađu neku dodirnu tačku sa režimom. Kome danas ide u prilog ta politika nezameranja, ako možemo uopšte tako da je nazovem? Pa pre svega ide u prilog... To su neki lični interesi. To su ili lični interesi ili interesi opstanka njihovih organizacija, jer oni znaju da danas u Srbiji režim, dakle Srpska napredna stranka kontroliše sve tokove novca i skoro sve medije. Uništili su sve institucije, sudstvo i pravosuđe su stavili u svoj džep. Ne možete se zaposliti danas u Srbiji ako niste u režimu, ako nemate njihovu člansku kartu, jako je teško naći posao. I oni koji imaju posao su mizerno plaćeni i boje se da ne ostanu bez tog posla. Filuju se strani investitori našim novcem. Oni za uzvrat daju jako niske plate, nikakvu zaštitu na radu, ne plaćen prekovremeni rad, ne dozvoljavaju sindikalno... Mislim, čuli ste malo pred žalostan podatak o broju poginulih radnika na građevinama. Na primjer, ili možda jednako tužan podatak da Goša odlazi u stečaj, da imamo veliki štrajk u Pošti Srbije zato što se postavljaju uporno stranački ljudi iz ovog režima koji su nesposobni, a i plus što se postavljaju stranački ljudi, što se ne postavljaju inženjeri saobraćaja ili ljudi koji se razumeju u telekomunikaciji, neko ko je stručan, ako nije stranački čovek. Ja sam siguran da bi ta osoba vodila sjajnu Poštu Srbije u odnosu na ljudi iz PUPS-a sada. I onda imate taj štrajk u pošti o kojem se malo govori u kontrolisanim medijima ili ni malo, a koji u velikoj meri parališe naš poštanski saobraćaj. To je jedna grana od strateškog interesa za Srbiju. Zašto se ti ljudi bune? Pa pre svega zato što neko daje tajne ugovore o zaštiti prenosa novca, kako njima odgovara. Zbog toga drugi razlog što su napravili PUPS-ovci ozbiljne, kako da kažem, puno para su prosuli iz Pošte Srbije, male su plate ljudima koji rade u pošti, dakle potpuno opravdani razlozi, ali svi se prave blesavi, niko to ne prikazuje. Bar meni tako to izgleda. Tako da
pitanje izbora i sve to što nam se dešava, čini mi se, bit će rešeno u narednih, ne znam, nekoliko nedelja. Opozicija treba da bude spremna za njih, ono što je preživelo od opozicije. Čini mi se da je potrebno da se ujedinimo, da imamo neki što širi front koji bi nastupio na beogradskim ili parlamentarnih, ako ih bude. Potrebno je da u Srbiji imamo alternativu, da imamo neku drugu snagu, a ne samo ovaj režim, dakle mislim i na SNS i SPS i ostalu ekipu, i da u stvari ponudimo jednu drugačiju politiku, drugačiji program, neke nove ljude, druge ljude, i da na taj način građanima pružimo mogućnost da stvorimo i bolji Beograd i bolju Srbiju od onoga što je sada. Naravno, u tom poduhvatu je jako bitno, mislim da ne duži mnogo oko toga, ali je jako bitno da se sve sujete, nesuglasice, ali i značajne političke, ideološke, programske razlike među nama ostave sa strane, zato što građani traže ujedinjenu opoziciju na tim izborima i mislim da im moramo izaći u susret. To nije ničiji hir, nismo mi to izmislili, nego to je prosto potreba u ovom trenutku, čini mi se. Evo, kada govorimo o izborima, juče ste izjavili da 50% građana ne ide na izbore jer smatraju da je to... Da, veliki broj građana, nažalost, da, zato što kao osjećaju da tu ne mogu ništa da promene, da je prosto izlazak na izbore gubljenje vremena. Ljudi su s pravom razočarani, apatični, to je nezainteresovani za politiku. Osjećaju da politika ne upravlja njihovim životima na način kako bi oni želeli. Osjećaju još više da oni ne utiču na taj proces. Dakle, da građani nemaju uticaja na to kako će se politika sprovoditi. A ima i veliki broj građana koji kažu mene politika ne zanima zato što niti ja to mogu šta da promenim, niti to utiče na mene, a utiče jako. Dakle, politika utiče apsolutno na svaku sferu našeg života. Od penzije, od plata, od zaposlenja, od računa za struju, za vodovod, do odlaska kod lekara, gradskog saobraćaja. Dakle, čim izađete iz kuće, a i kad ne izađete, vi ste već u rukama politike. E sad, da li mi možemo nešto da uradimo? Mi možemo i moramo nešto da uradimo. Svaki građanin treba da se uključi u politički proces, da doprinese promenom u ovoj zemlji. Veliki broj građana ne glasa. Potrebno je da ih što više izađe na izbore koji sada dolaze. Potrebno je da pobede nezainteresovanost, apatiju i strah, zato što niko drugi nam slobodu i bolju Srbiju neće doneti nego mi sami. To mislim da je jako važno da građani razumeju i da stariji sugrađani, za koje verujem da gledaju ovu emisiju, da znaju da pitanje penzija je jako važno pitanje, da to što je Vučićeva vlast otela penzije građanima, našim penzionerima, preko 25.000 dinara penzije, te penzije moraju biti vraćene, da građani koji imaju penzije ne treba se plaše da će im neko ukinuti penzije. Ja znam da mnogi se boje promene vlasti, pa moram da glasam za Vučića, zato što ne znam, on nam daje penziju, a ako dođu neki drugi, uzeće mi penziju. Neće niko uzeti penziju. Narod je generalno naplašen, gospodine Stefanoviću. Ne samo stari, nego i mladi. Da li ću dobiti posao? Da li će mi suprug izgubiti posao ukoliko tamo ne zaokružim šta treba da zaokružim i tako dalje? Samo što ova vlast koja naravno dosta manipuliše i biračkim spiskovima i pritiskom ljudi na biralištima i potplaćivanjem birača i dovođenjem onih batinaša po Srbiji i tako dalje. Međutim, kada vi ostanete sami tamo, niko ne može da vidi, niko ne može da vam oduzme taj moment vaše lične slobode i vaše lične odluke. Dakle, vi ste sami sa listićem i vi sami određujete pravac u kojem će ova zemlja i ovo društvo da se kreću. I to je nešto za šta su se naši preci teškom mukom, ako hoćete, i krvlju izborili, i to moramo sačuvati i unaprediti, jer sada ne valja. Dakle, penzioneri treba da znaju da ne samo što im niko neće uzeti penzije, nego će te penzije biti bolje nego što su sada. Naročito onima koji imaju najniže penzije. Ja se upravo njima sada obraćam. To su ljudi koji jedva preživljavaju, koji imaju penzije do 25.000 dinara, koji od tih penzije izdvajaju za svoje unuke i svoju decu, i na neki način penzioneri hrane Srbiju danas. I niko nije lud da to naruši. Zašto? Zato što je penzija stečeno pravo. To je kao kad bi vam neko skinuo crep sa kuće. To su naprednjaci uradili. I PUPS. Dakle, ne zaborave da PUPS, partija koja je napravljena da štiti interese penzionera, se veoma oglušila o njihove zahteve i na neki način ih prevarila. I to ne jednom. Dakle, neophodno je građanima objasniti da je penzija kao, ne znam, kada bi mi neko skinuo sad košulju s leđa i odneo je. Razumete, to je imovina građana. Druga stvar je kad nekom smanje platu. To je nešto sasvim drugo, mada i to veoma pogrešan potez.
Sva istraživanja su pokazala da su uštede u Srbiji moguće, ali ne uštede na uštrb, kako to da kažem, uštede na uštrb. Dakle, ne uštede od građana, nego uštede od vlasti, od najbogatijih ljudi u Srbiji, od ljudi koji su sa vlašću se enormno obogatili. Svako zna u svojoj sredini danas u Srbiji da su naprednjaci značajno bogatiji, da su na sumnjiv način bogati, ali i bahati, da su na zaista sumnjiv način došli do tog ličnog bogatstva. Neka se njihove komšije upitaju kako je neko do 2012. imao jedno imovno stanje, sad ima drastično bolje, a većini građana Srbije gore. Imamo veliki broj mladih ljudi koje ste spomenuli, koji su nezainteresovani za politiku, koje politiku uopšte ne interesuje, koje preko 75% mladih ne izlaze na izbore. Ne zanima ih politika, svi su im isti. Na nama je teret da dokažemo da smo bolji, da smo drugačiji. To nije jednostavno, ali je jedini put. Dakle, mladi, nažalost, gledaju samo kako da odu iz Srbije i mi moramo stvoriti ovde uslove da naši lekari, medicinsko osoblje, medicinske sestre, učitelji, nastavnici, ljudi koji rade u policiji, vojsci, administraciji, dakle, srednji sloj koji je uništen u Srbiji, da mu vratimo dostojanstvo, da mu vratimo sjaj, da povećamo ta primanja, da oduzmemo od onih koji nepotrebno troše narodne pare. Pazite vi, oni su milijardu evra za ovih par godina oteli od srpskih penzionera. Milijardu evra su oteli. Sad im umjesto tih milijardu evra daju ovde u gradu Beogradu kartice koje im omogućavaju neke popuste, ne znam, između ostalog 15% za sahrane. Mislim da je to vrhunac cinizma, licemere i bezobrazluka ove vlasti i Siniše Malog i ljudi iz beogradske vlasti koji su im prvo oteli do 20% od penzije, a sada im daju popust od 15% za sahranu. I to je i morbidno i bezobrazno. Dakle, ja mislim da penzioneri kojima se direktno obraćam, molio bih vas da razmislite još jednom, da ne dajete podršku onima koji su vas više puta do sada prevarili, koji su vam oteli penzije. Dajte podršku drugim ljudima, novim ljudima, dajte podršku onima koji žele da vam vrate dostojanstvo i da vam vrate ono što vam je oteto, a vama kojima nije smanjena penzija i kojima sad Vučić povećava na kašičicu, dakle, za neke minimalne iznose i pokušava da vas potplati pred izbore sa 5000 dinara pomoći, kako oni to nazivaju, znajte da ponovo hoće da vas preveslaju, hoće ponovo da sve ostane isto, jer je njihova filozofija da su penzije trošak. Dakle, oni imaju, znači, nemam ja ništa protiv Vučića lično, niti Srpske napredne stranke, ja mislim da njihova ekonomska, socijalna politika, pa i spoljna, pogubna za ovu zemlju i dajemo svoje predloge. Mi smatramo da ne treba tako da se radi, da štednja građana je jedna od najgorih stvari koje je ova vlast mogla da uradi. Ima nekako na telefonskoj vezi, hajde da ispoštujemo gledalce. Dobro jutro. Halo, dobro jutro, gospođa. Htela sam zapitak gospodina Borka, on je meni, da kažem, drag čovjek. Sada ću da ga pitam nešto što mene, recimo, boli, što me duša boli, a to je Kosovo. I sada vidim, traži se neki unutrašnji dijalog o Kosovu. Ne znam zašto Vučić to nije tražio, recimo, pre Dejtonskog sporazuma. Jer mi se nekako čini da smo mi Dejtonskim sporazumom, to je završena priča. Zato što Srbi su, Beograd je naterao Srbe sa Kosova da uđu na institucije Kosova, priznaju i Haradina i Tači, ako me vidi, mi sudimo za ratni zločin, pa mi sada nije jasno čemu sada, šta ćemo mi da uradimo s unutrašnjim dijalogom. Ja vidim da je recimo Kosovo formirana država, priznale 110 država, mi samo nismo i šta sad? Znači, da li tu nešto može da se učini, gospodine Stefanoviću? Hvala što ste se javili. Hvala. Pet rešenja za Kosovo. Ma da, ima pet rešenja za Kosovo, realno gledano. Dakle, to je sad nebitno ko šta od nas misli lično ili, ne znam, svi imamo emotivni odnos prema Kosovo i Metohiji, to je normalno. Ne slažem se sa uvaženom slušateljkom oko statusa, znači mislim da mi ne smemo i ne treba da priznamo nezavisnost Kosmeta. Zašto? Zato što to nije jedna država koja, kako se ono kaže, koja drži do sebe i koja je demokratska i koja ima neki put u budućnosti, brine o sebi, ne bi uradila. Dakle, to je potpuno besmisleno i mislim da ne treba nikako da priznamo
nezavisnu državu od dela sobstvene teritorije. Ali moramo priznati da Kosovo postoji i da moramo sa njima regulisati odnose, dakle da rešimo sva sporna pitanja. Mislim da postoji pet opcija. Prva je sukob, koji niko ne želi. Druga je status quo, dakle da sve ostane zamrznut konflikt kako je sada, to naša desnica, to im je mantra. Treba da sačuvamo sve, pa kad Rusi ojačaju, onda će Rusi da dođu sa raketama i tenkovima i mi ćemo da vratimo Kosovo, što je iluzija. I pokazuje da ne poznaju Vladimira Vladimirovića Putina, jer da poznaju i da znaju koliko je Putin vešt i sjajan državnik i političar, oni bi znali da Ruska federacija, savremena Ruska federacija, ne bi nikad tako nešto učinila, niti bi rizikovala svoj odnos sa celim svetom zbog toga. Dakle, mi smo tu lekciju naučili. Mi želimo, naravno, što bolje odnose s Ruskom federacijom, to je jako važno, ali... Znate šta, nama je najvažnija Srbija. Ja tu mislim da mi treba da budemo mudri i da vodimo svoju politiku između te Scile i Haribde. Znači, kroz te tesnace svetske politike, što naravno nije jednostavno. Treća opcija je podela, četvrta opcija je sveobuhvatni obavezujući sporazum sa Kosovom, dakle gde bi sve napisali šta je dogovoreno precizno. Da nema ono, u Prištini kažu jedno, mi kažemo drugo i onda niko ništa. Znači četiri godine zajednice srpskih opština kao što se sad dešava. Taj sveobuhvatni sporazum ne bi podrazumevao po nama priznanje Kosova kao nezavisne države, ali ne bi podrazumevao ni da Kosovo ima stolicu u Ujedinjenim nacijama. Dakle, to su po nama preduslovi o tome da se dogovorimo, recimo, gde Kosovo može da bude član, da oni shvate da to dosta zavisi od nas. Znate, prištinska vlast se ponaša kao nas se ne tiče Beograd, mi smo nezavisna država, pa ako ste nezavisna država koja se ne tiče, mislim, čemu dijalog, zašto prihvatate taj dijalog, zašto prihvatate situaciju u kojoj morate da aplicirate UNESCO, pa onda ne uđete i tako dalje. Znači, postoje tu stvari, ili Interpol, na primer, gde mi treba da se dogovorimo oko toga. Ujedine nacije su neka linija, čini mi se, koja ne bi bilo pametno da se pređe, zato što bi mi bili ti koji bi morali Ruskoj federaciji i Kini, na primer, da kažemo da ne stave veto u Savetu bezbednosti i da Kosovo uđe i postane redovan član i regularan član zajednice naroda, dakle Ujedinjenih nacija. Mislim da to nikako nije dobro. I naravno, postoji ona peta opcija, a to je da mi priznamo nezavisnost Kosova, što sam već odgovorio i mislim da to nije realno. Mislim da van ovoga što je nabrojeno ne postoji ni jedna opcija. Dakle, i otvoreni dijalog, gospođa slušateljka uvažena je pitala, to je unutrašnji dijalog na koji je Vučić pozvao u stvari sebe, Marka 5.0 ili Marko Aco Srbine Đurića, i onda su oni sad počeli da zovu ljude iz domena prava, dakle dekane pravnog fakulteta, možda će zvati neke druge snafe, uskoro vidjet ćemo, ali ne vidim uopšte šta je rezultat toga, mi ne znamo šta je ko predložio. Ja pretpostavljam da uvaženi pravnici, uvaženi profesori nisu videli sve detalje dogovorenog, a i ako su videli, mogli su onda o tome da raspravljaju, ali ne vidim šta rasprava kad je Briselski sporazum već donet. Dakle, da li su raspravljali o modalitetima kosovske autonomije u okviru Srbije, to je isto plemenit, vrlo stručan potez koji ne služi ničemu, zato što vi pričate o kiparskom, tirolskom, kurdskom modelu, na primer, ili krimskom modelu, a istovremeno kosovski Albanci kažu, alo, mi smo nezavisni što se njih tiče. Dakle, za njih oni izdaju svoje lične karte, pasoše, oni izdaju svoje dokumente od 99. godine. Dakle, ljudi često to ne razumeju, taj segment. Ljudi misle, neko u Beogradu kaže, recimo, bili su i kod vas, možda ne kod vas, ali kod Femića gosti iz ove Parovićeve ekipe i ove lažne levice, lažne desnice, možda i kod vas, pa onda kažu, oni su, kaže, Borko je pregovarao, pa Kosovo izdaje lične karte. Ne, Kosovo izdaje lične karte zato što su vaši drugari i ljudi koji sada vladaju Srbijom se pokupili 99. potpisali Kumanovski sporazum, izbrisali sa Kosovo i Metohije, ostavljajući narod na milost i nemilost. I ostavljajući knjige, ostavljajući registre, ostavljajući preduzeća, ostavljajući imovinu, ostavljajući crkve i manastire, ostavljajući nerešeno pitanje nestalih. I sada kad su oni izbrisali, onda kosovska vlada krenula da izdaje sobstvene, ne znam, pasoše i lične karte. UNMIK je ćutao,
Zašto tada niste reagovali i tražili Ujedinjenim nacijama da se reaguje i da se to zaustavi? A, pa da, nismo bili članovi Ujedinjenih nacija. Zato što ste ne samo zaratili s celim svetom, nego niste bili u stanju ni da postanemo članovi organizacije koju smo osnovali. A to su Ujedinjene nacije. Dakle, ima tu dosta loših tumačenja. Mislim da je unutrašnji dijalog o Kosovu i Metohiji farsa. Mislim da je paravan. Mislim da služi Vučiću samo kao alibi da pokrije odluku koju on već verovatno doneo i koju je obećao. I u suštini mi ne bismo išli na taj dijalog i kad bi nas pozvali, a ne verujem da će nas ikada pozvati, iako smo mi jedina stranka trenutno u Srbiji koja je ponudila konkretno rešenje kako nastaviti kosovsku politiku i rešavati taj problem, ne ugrožavajući naš nacionalni interes i naše dostojanstvo. Mislim, znate šta je, meni su najsmešniji s jedne strane ovi što kažu ne treba raditi ništa, a to raditi ništa znači otprilike da se Srbi sve više utapaju u kosovsko društvo, prihvataju ga ili da se iseljavaju, kao što se i mladi Albanci iseljavaju. I u stvari vi nemate ništa. Onda imate sve manje Srba na Kosovu i Metohiji, sve manje naše privrede, naše imovine. Zato mislim da je status quo jako loš. Istovremeno, ovi koji kažu Kosovo treba priznati, to mi je takođe potpuno neprihvatljivo, zato što priznate Kosovo i kao onda će sve biti u redu. Neće ništa biti u redu. Otvorit će se druga žarišta u Srbiji, a mi ćemo kao zemlja biti neko koji je izgubio i gram dostojanstva koji je ostao i koji su naprednjaci toliko pokušali da unište i taj poslednji gram našeg državnog, nacionalnog dostojanstva, da mislim da zaista nema potrebe. Ali moramo biti svesni šta je Kosovo i Metohija, šta je tamo realnost. Ja često odlazim tamo, srećem se sa ljudima, potpuno normalno se krećem i funkcionišem bez obezbeđenja za razliku od njih. Tako da to ću nastaviti da radim evo sad već u novembru mesecu. Tako da ako gledaju ljudi s Kosova i Metohije, vidimo se uskoro. Kad već govorimo o dostojanstvu, malo kasnije ćemo da prokomentarišemo i ovaj sukob Zorane Mihajlović i naše premijerke, ali pre toga da vidimo ko nam se javi ovog jutra. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje vama i... Poštovanje. Vašim gledalcima i... I gostu. Hristo se rodi i za Vaskrs Srbije i da se vidimo na Vidovdan... U Priboju. 28. juna, da se vidi ko je vera, ko je nevera. Mi prisustvujemo, ja mislim da će gospodin, vaš gost, se složiti sa projektom manipulacije stanovništva, gde milioni ljudi koji su na veš način inficirani strahom, kompleksom manje vrednosti, poniznošnju, očajanja, koji pristaju za 15.000 da bi bili odbornici u nekoj opštini, izdaju nacionalne interese Srbije. Za neki veći novac to rade 30.000 funkcionera u Srbiji na grbači ovog naroda sa svim propratnim službama koje koštaju milione evra ovo stanovništvo, ali govoriti o penzionerima koji je imao prosek penzije 2011. 34.000, sada je prosek po nazovi uvaženom Vučiću 50.000, znači penzije nisu usklađene i svakog meseca se oduzima 17.000, znači na godišnjem nivou on je uzeo 200.000 dinara, a ostalo je manipulacija. Mi smo se ograničili i oročili svoje srpstvo. To je propisala Srpska pravoslavna crkva na svom zasedanju, da je Gavrilo Dožić i sveti vladika Nikolaj 41. govorili, mi ne smemo, mi moramo gledati prošle generacije, sadašnje i buduće. Izvinite, moram da vas prekinem, imate li neko konkretno pitanje? Pa konkretno pitanje, pre toga na koga možemo se osloniti, rekao je veliki naš Georgije Petrović u manastiru Vranješnica 16. augusta 1812. Znači, neka oni pogledaju šta je on rekao ili da se oslonimo na nekoga kao na primjer na Ameriku, čije države, Kalifornija, Ohio i Alabama, proslavljaju osnivanje nezavisne države Hrvatske.
u SNS-u imamo gomilu ljudi koji rade protiv interesa Srbije. Među njima je i Vuk Drašković. Dobro, hvala što ste se javili. Ja znam, vi ste veoma opširni. Ja ću jednom vas da zovem da dođete kod mene u goste pa da se mi lepo ispričamo. Da, da, da. Zaista naš stalni gledalac pa uvek ima neki komentar više. No da se vratimo na, kako rekoh, dostojanstvo. Zaista čini se zapravo i narodu da im se nekako magle oči ovim manje važnim stvarima. Da li je Zorana Mihajlović prevrnula očima? Da li je Maja Gojković zaista napadnuta u Skupštini? Da li je uspela jedna žena trojicu da izbaci i tako dalje i tako dalje? Da li je to neka možda vrsta medijske manipulacije? Pa kako da ne? Pa mi smo nacija koja se svaki dan, u kojoj svaki dan ljudi kojima to nije posao se bave forenzikom oko ubijene pevačice u Borči. Što je velika tragedija i to treba da se istraži. Ali ja vidim da je tu kolona raznih ljudi koji nemaju nikakve veze s tim slučajem i koji svi svaki dan tu komentariš i narod to prati i ne primećuje da živimo sve gore, da su cene sve više, da su plate i penzije realno niže, realno. Znači koliko god sad Vučić da da, ne znam, 300 dinara, 500 dinara, vi u stvari možete mnogo manje da kupite nego ranije dok vam nije smanjio tu penziju. A oni kojima nije smanjio, ali njima se stalno obraćam, dakle, najsiromašniji penzioneri kojih ima najviše u Srbiji, dakle, ti ljudi su u stvari najviše oštećeni. Jer njima je potrebno što više povećati tu penziju, a ne ostaviti ih na tom ili im dati neku siću, zato što ti ljudi žive najteže njim, oni bukvalno sastavljaju kraj s krajem, i to jedva, i ne znaju uopšte šta znači dostojanstvena starost. To je ono što i vidite i gledalac vaš pored drugih stvari i on se dotakao penzija. Mislim da pitanje prevrtanja očima Zorane Mihajlović, Anu Brnabić i njeni komentari o Ani Brnabić i da li se tu neko nekog uvredio su zaista besmisleni zato što su i Ana Brnabić i gospođa Mihajlović u stvari dva lice istog novčića. Oni su deo naprednjačkog režima, oni su deo štednje građana, oni su deo katastrofalnog zakona o radu, oni su deo otimanja plate i penzija, oni su deo gušenja medijskih sloboda i sad među njima postoje nijanse. I ovo može biti priprema da se vidi, ajde da imamo parlamentarne izbore, pa onda da ljudi kažu pa da, nek se Vučić otarasi, ne znam, Zorane Mihajlović, pošto ona smeta Đukanoviću, ona smeta, ne znam, većini ljudi u Srpskoj naprednoj stranci, oni nju doživljavaju kao neko ko je bio, a bio je u G17, ona njih doživljava kao bivše radikale, iako nisu svi, mnogi od njih su bivši članovi Demokratske stranke, da je to podsjetim gledaoce, da je ovaj režim prepun bivših, kako oni kažu, žutih, znači ima ih koliko hoćete, od Siniše Malog, Gorana Vesića, tu ih ima na svakom koraku. Dakle, u suštini, ne vidim, Zorana Mihajlović kaže, ljutim se zato što je data oko digitalizacije, data pohvala samo NALED-u. Da bi gledaoci razumeli, NALED je jedna nevladina organizacija koja se bavi reformama mahom na lokalnom nivou i oni su vrlo prisutni u ovoj vlasti. Ali to je jedan inkubator ideja modernizma i neoliberalne ekonomije na način kako to naprednjaci primenjuju. Dakle, vrlo uprošćeno u jednoj rečenici. NALED vam je kao stručna akademija naprednjaka. Znači da naprednjaci znaju kako da smanje penzije, kako da smanje plate, kako da otvore semafor, kako da otvore, ne znam, poštanske sandučiće u Mladenovcu. Dakle, oni njih na neki način, od njih prave moderne tehnomenadžere. To se ranije zvalo 70. godina, tehnomenadžerska klasa. U stvari, to je ekipa koja malo toga šta zna. To su ljudi koji nemaju odgovor ni na jedno pitanje. Gospođa Brnabić se realno ne snalazi na mestu premijerke, iako ja zaista protiv nje lično nemam ništa. Mislim da ona je žena samo jedna produžena ruka loše politike, štednje građana, smanjivanje plate i penzija, otimanje od najsiromašnijih. On njima ne pada na pamet da promene užasno loš zakon o radu koji može da vas ostavi na ulici u sekundi. Njima ne pada na pamet da više oporezuju najbogatije. Zato što oni rade za te najbogatije. Oni su svi na nečijem, neću da kažem platnom spisku, a verovatno i na platnom spisku, i oni svi samo gledaju ko će koji tender da namesti i ko će gde da uzme novac. I ti ljudi danas, jedna grupa, ajde da kažem, od 5 do 10 hiljada funkcionera kontroliše sav novac u ovoj zemlji, oni su sve bogatiji dok ovih 90,
8% građana Srbije zaista živi sve loše i to je ono što moramo zaustaviti. Samo da imamo ko nam se javio, pa ćemo nastaviti dalje. Dobro jutro. Halo. Dobro jutro, poštovanje. Pozdrav za našu televiziju i za voditeljku i za Borka Stefanovića. Hvala. Ja bih prokomentarisala malo u vezi penzionera, jer sam i sama penzionerka. Ne plašimo se mi zbog toga da će nama ukinuti Vučić ili bilo ko penzije. To ne postoji nigde. Ali znate šta, mi postajemo socijalna kategorija penzioneri. Iako nismo bili. Eto, tu je problem. I ovi naši dragi penzioneri koji imaju 25.000 dinara, i mi ćemo uskoro biti blizu. Kad njima budu povećavali malo više, mi zaostajemo i to će sve biti slično. Eto, tu je problem. Ljudi ne shvataju o čemu se radi. Ali, mislim, nemam reći za penzioneri, uopšte Borko sve što je kazao potpuno je u pravu za sve, apsolutno. Samo bih pitala njega, kao i svakog iz svih opozicionih stranaka. Sve je to tačno. Naše stanje je ovde katastrofalno. Život nam nije nikad gori bio, ni za vreme 90-ih godina. Ali pitam ja njih i Borka, kako misle da reše problem izbora? Jer na izborima se mnogo krade. Kako će to da reše? Zašto mi da izlazimo na izbore? Ja sam do sada izlazila. Ali zašto da izlazim? Ja znam sigurno da moj glas ode nekom drugom. Jer oni ne mogu da imaju toliko glasova kao što u Beogradu, kao što se pokazalo. Jer kad vi izađete negde, na pijacu, u prodavnicu, bilo gde u okruženju, vi ništa lepo ne možete da čujete o Srpskoj naprednoj stranci i o tome pričate. Kako su organizovali život. Hvala što ste se javili. Otprilike nam je jasna poenta čitave priče. Žena je u pravu. Evo, ja razgovaram zaista i sa mladim i sa starim ljudima. I svi se žale, gospodine Stefanoviću. Pa ko onda ide i glasa? Ja zaista ne bih žela da potcenjujem ničiju inteligenciju, ali kada govorimo o penzionerima, da li su ti stari ljudi zaista svesni od toga šta im se desilo? Moji gledalci koji se javljaju izgleda da jesu. Jesu oni svesni. Ali šta je sa ostatkom Srbije? Dobro, ima tu sada dosta podeljene odgovornosti. Dakle, nije samo, pre svega ja mislim da narod, da građani nikad ne mogu biti krivi. Ali isto tako mislim da su političari ogledalo građana. I ono kad imate takve ljude, onda znate da njih je neko birao. Uz sve krađe, uz sve nepravilnosti, to je tačno. Dakle, ne može, i odgovor gospođi, oni naravno da kradu. I naravno da manipulišu, pritiskaju, potplaćuju, dovode nove građane u beogradske opštine da bi imali više birača. Pazite vi to, sad odjednom imate, ne znam, 6.000 više, 4.000 više, ne znam, na Zvezdari, na Vračaru, ne znam koliko, 10.000 više građana, upisanih birača. Dakle, oni se služe sa svim mogućim stvarima. Međutim, to što kaže gospođa, ako mi svi kažemo ja neću da glasam jer mene će da pokradu, znajte da vlast to i hoće. Oni hoće da vi kažete ja neću da glasam ili nemam za koga, ili svi su isti ili će da me pokradu. Te tri poruke služe da se ovo stanje nastavi. Dakle, koliko god da je opozicija nesavršena, sa puno grešaka, sa puno potrošenih kadrova, ljudi od kojih vas muka i da ih gledate. Verujte da je mnogo bolje da napravimo zajednički plan, zajedničku politiku, zajedničku kontrolu izbornih mesta, zajedničku kontrolu izbornog procesa, biračkih spiskova i sve to što ćemo mi uraditi. Jer mi drugačije ne vidim kako možemo izaći na te izbore. I ovako su nam ruke i noge vezane, a ispred nas stoji neki, ne znam, bokser od 200 kila u punoj snazi, a nama i ruke i noge vezane i mi tako sedimo i čekamo da nas prebije. Evo, tako vam je bukvalno stanje danas u opoziciji. Samo treba građani da znaju, opozicija je u procesu dogovora, stvari idu u pozitivnom pravcu i ja mislim da ćemo imati jednu jako dobru listu za gradske izbore, a možda i parlamentarne, da ćemo imati jedan izuzetno dobar, drugačiji, bolji, jasniji program za bolji Beograd, za bolju Srbiju i da ćemo to ponuditi građanima i reći evo ljudi, ovo je bolje, ovo su ti drugi ljudi, ovo su naši rezultati iz prošlosti. Sa te strane imate to, s druge strane imate razrovan Beograd, imate
nedostatak bilo kakvih ozbiljnih investicija. Imate krađu na svakom koraku. Imate ove ukrase u septembru i oktobru. Imate fontanu koja peva, a koja ne radi. Imate nerešeno pitanje vodovoda i kanalizacije. Imate nerešeno pitanje Bus Plusa, GSP-a. Sve što su obećali nisu uradili. Imate Studio B koje je kupila nepoznato privatno lice koje je očigledno u servisu Srpske napredne stranke. Dakle, nama treba nezavisno gradsko informisanje. Mi moramo imati gradsku televiziju. Jer kako će ovi ljudi da čuju, recimo sada nema naše televizije, nema ih gde to da čuju, naročito pitanja koje se tiču i grada i ovog šireg regiona. Dakle, potpuno jedna po meni neodgovarajuća situacija, ali baš dobro da je gospođa spomenula penzionere. Ja sam 25 godina slušao istu rečenicu. Ja ne znam niko ko je glasao za Milošević. To su meni ljudi stalno govorili, verovatno i vama. Čuli ste 100 puta. Međutim, Srbija je dovoljno velika. U Srbiji ne živi toliko ljudi koliko piše u biračkom spisku. Znači, u Srbiji živi realno negde oko 5,5 miliona građana sa pravom glasa. Dakle, otprilike tu negde. I ti ljudi glasaju. Dakle, ne glasaju ono tamo što piše, ne znam, 6 miliona, 7 miliona. Mnogo je manji broj birača i realno to na kraju to dođe na negde 3 miliona maksimum i nešto. Dakle, i od toga se gleda. Ti ljudi koji su ovde, ne koji žive u inostranstvu, ostali su prijavljeni, ili ne oni koji ne izađu na izbore, ti ljudi koji glasaju određuju sudbinu svih. Dakle, poruka je izađite na izbore, nemojte dozvoliti da vas potkradaju, nemojte dozvoliti više da vas lažu i ucenjuju, nemojte dozvoliti da vaša deca i unuci mogu da nađu posao isključivo preko stranačke knjižice. Nemojte dozvoliti da strah od gubitka posla, a znate da radite za 20.000, 25.000, 30.000 dinara, da nikada ta situacija od vas neće napraviti dostojanstvene ljude. Glasajte za one koji će vam obezbediti zaštitu na radu, veće plate i penzije i nemogućnost da vas neko otera sa posla, zato što je tom gazdi to ćef da on vas šutne i da vas otera. Mi iz Levice Srbije hoćemo upravo to da ograničimo i da ljudi ne mogu da budu tretirani kao roblje, što im sadašnji zakoni omogućavaju. Sadašnja vlast im omogućava. Dakle, mi hoćemo nešto sasvim drugo. Hoćemo da utvrdimo poreklo imovine svih koji su se bavili politikom, počevši od mene. Evo, krenimo od mene da vidimo šta ja imam, a nemam, mislim, mnogo. Imam 2/3 stana u Novom Sadu, imam Fiat Punto koji vozim, nikad nisam imao firmu, nikad nisam imao nekretnine, nikad se nisam bavio biznisom. Ja sam diplomirani pravnik, diplomata po profesiji, koji sam dobio otkaz u Ministarstvu spoljnih poslova, u redu je, politički su me, nisam došao politički, došao sam na konkursu, dakle, i članovi moje porodice su dobili otkaz. I to je sve, kako da vam kažem, to je slika današnje Vučićeve Srbije, slika hiljade i hiljade takvih slučajeva. Ja nisam ništa drugačiji od njih. I meni je cilj da me građani razume i da znaju. Ja vam potpuno iskreno to govorim. Dakle, ja ne želim da se bavim ovim poslom ako ja treba nešto da lažem, da obećavam kao Vučić, mi ćemo uraditi. Ne, mi ćemo realno stvari postaviti. Oni koji su najbogatiji imaće najveće poreze. Država će morati da se uključi aktivnije u privredu. Moramo reindustrializovati Srbiju. Moramo industriju da vratimo. Moramo da preispitamo način subvencionisanja stranih investitora. Možeš da dobiješ pare iz budžeta, ali moraš da radniku daš minimalnu prosečnu platu i više od toga, a ne da mu daš 20-30 hiljada, moraš da mu obavezno platiš prekovremeni rad, da mu omogućiš zaštitu na radu, da mu omogućiš sindikat u firmi, pa ljudi kad se zaposle da znaju, ako već te žene motaju one kablove, autoindustrije ili nešto, da znaju da bar imaju normalnu platu i da niko ne može tek tako da ih otpusti. Pazite vi, danas je to od 10 do 50 hiljada evra po radnom mestu. Oni, investitor, potroši pare, pokupi se i ode. I sindikati mahom razbijeni, potkupljeni, korumpirani, ne svi naravno, naročito ne sindikat Sloga, koje moram da izdvojim. Znači, u tom smislu imate jednu situaciju da nikog nije briga, zato što ljudi misle, a neće se meni desiti. Hoće. I vama će se desiti. Mislite, neće zakucati na vaša vrata. Hoće, zakucat će na vaša vrata. Vrlo brzo. Možda ne vama, možda vašoj deci, možda unucima. Možda vam smanje penziju, pa povećaju cenu lekova, pa povećaju cenu struje ko što su povećali sada. Drugi put. Ta ista Zorana Mihajlović u predizbornoj kampanji 2012. govorila da će struja pojeftiniti 20%. Pazite vi to. A danas je struja
skuplja za 13% nego što je bilo. Pa svašta je bilo izgovoreno u predizbornoj kampanji. Pa niko se toga ne sjeća. Mislim, meni je žao što je to tako. Gospodin Stefanović, evo, ostalo mi je toliko vremena, verovali ili ne, stigli smo do kraja našeg razgovora, da, eto, pomenemo svim onima koje interesuje šta ste vi to napisali, gde mogu da pronađu knjigu? Knjiga je, dakle, Depeša Washington, izdao je Danas i Dan Graf, može da se kupi u svim bolje snabdevenim knjižarama. Od danas može u knjižarama Delfi, dakle, u SKC-u, a bit će i u drugim. Dakle, neka još malo građani budu strpljivi. Vidim da je ogromno interesovanje. Knjiga je, u stvari, opisuje moj rad u Vašingtonu, pošto sam bio zamenik našeg ambasadora u Vašingtonu, diplomata profesionalac, dakle ne politički diplomata. Napravio sam srpski kokus u američkom kongresu kao prvu neprofitnu, neplaćenu lobističku strukturu u interesima Srbije. To je period 2003. do 2008. i tu se vidi kako smo i na koji način porazili i zaustavili albanski lobi u američkom kongresu i senatu. Jako zanimljiva knjiga, puna anegdota, puna fotografija i mislim da će građanima biti jako interesantno i zabavno da pročitaju to štivo, da vide šta se zaista dešavalo, na koji način i koliko to utiče i na naše današnje živote. I meni je, gospodine Stefanoviću, danas bilo interesantno, ajde da ne kažem baš zabavno, obzirom na to da smo imali svega, zaista da, ozbiljne teme. Hvala mnogo na izdvojeno vreme. Hvala vam puno zaista na pozivu. Poštovani gledalci, sada je vreme za najvažnije vesti iz zemlje i sveta. Odmah nakon toga u studiju će mi se pridružiti gospodin Dejan Lučić. Ostanite uz nas.